Pitam se šta Stacy želi. Sad ćemo saznati. O, Stacy hoće čips. Hajde da joj ga spremimo. Odakle treba početi? Sve je izuzetno jednostavno. Prvo treba očistiti krompir. Tačno. Uradit ću to uz pomoć rezača za povrće. A ja ću koristiti nož. Navikla sam tako. Sa njim je najzgodnije čistiti krompir. Zatim će mi trebati rezač da bih ravno isekla krompir. Odlično mi ide. Oho! Ups, malo sam preterala sa čišćenjem krompira, ali nema veze. Tačno! Ovaj nož izgleda cool. Lano, dušo, pazi, molim te. Ma sve će biti super, bako. Sad ću seći krompir na lepe komade. Super mi ide. A ja imam potpuno novi aparat. Sad ću vam pokazati kako radi. Ovdje treba ubaciti oguljeni krompir i okretati ručicu. Jel vidite? Ispada lepa opruga od krompira. A sad ću provući drveni štapić kroz to. Ne treba aplauza. A ja sam završila da sečem krompir. Ostalo ga je samo ispržiti na ulju. O, kakav miris! O, da, lepota! Bako, vidi se da niste mladi. Izmislili su toliko korisnih uređaja za kuvanje. Pogledajte, na primjer, moju fritezu. Napravit će mi hrskave krompiriće za nekoliko minuta. Joj, to izgleda strašno. Dobro, pokušat ću. Proveravam. Da, perfekto. Savršen čips je spreman. Preostalo je dodati začine. Imam papriku i so. I ja sam završila. Wow, ja! Kako brzo? Dodajem kečap i to je to. A meni je ostalo samo da dodam so i biber. Odlično, može se jesti. Oho, kakav lep čips je baka napravila. A kod Lane čips je još bolji. Svaka čast. Šefe, vi ste u svom stilu. Veoma spektakularno. Stacy, možeš probati? Ovaj čips izgleda kao obični krompirići sa kečapom. Pa ni nešto. A šta je ovdje? Oho, ovo već više liči na čips. Ju, preslano. A šta je šef spremila za mene? To još nikad nisam jela. O, da, oduševljena sam. Dajem pobedu šefu. Hvala, malena. Samo ti imaš dobar ukus. Bako, prestani da spavaš. Sad će vam Stacy pokazati novo jelo. Wow, to je lizalica. Izgleda jednostavno. Vidim da su svi spremni. Hajde da počnemo. Kao dete sam često pravila lizalice sa svojom bakom. Prvo treba sipati vodu u šerpu i uključiti šporet. Zatim treba dodati što više šećera. Kao da sam se prenela u djetinjstvo. Ja sam imala drugo djetinjstvo. Iskreno, mislila sam da lizalice rastu na drvetu, ali u redu, pokušat ću sama da je spremim. Dakle, svi sipaju vodu u šerpu i dodaju šećer, a i treba promešati to. Dakle, karamela mora dobiti određenu temperaturu. O, odlično, mislim da je dovoljno. Mogu skinuti sa šporeta i sipati sve u kalupe. To je to. A sad ću dodati jestive boje. Kap po kapu svaki kalup. Kakve lepe kuglice. Kako ti se čini, bako? A kakva je to hemija? Jel to hoćeš da otruješ moju unuku? Kod bake će sve biti prirodno. Treba će mi sok od nara. Jeste vidjeli ovo? Evo vam crvene lizalice, još i sa ukusom nara. Sada sipam karamelu u kalupe i ubacujem štapići. Moje lizalice su se već stvrdnule, mogu ih izvaditi. Počet ću sa zelenom bojom. Moram razvući karamelu u rukama, jer želim da napravim veliku lizalicu. Ovo ponavljam sa svim bojama. Tako je. Bako, rano se čudite. Tek sad ćete biti šokirani. Sve to ću spojiti u jednu veliku lizalicu. Šef, opet izmišlja nešto? O ne, gorimo! Ne, izgorela mi je sva karamela. Od ovog neću moći ništa da napravim. O, tačno, imam plastelin. Od njega će mi biti mnogo lakše napraviti lizalicu.
Pogotovo što sam naučila od šefa. Videla sam da je nešto uvijela, mešala. Tako je. O, da. Savršena lizalica. Svaka mi čast. Ostaje samo da ubacim štapić i mogu poslužiti sestru. Stacy, sve spremno. Možeš probati lizalice. Baš me zanima koja će ti se najviše dopasti. Hajde, probaj. Wow, sve lizalice izgledaju super. Sad ću ih probati. Ukus je potpuno dosadan. A šta je ovo? Miriše čudno. Jao, je li to plastelin? Ne sme se jesti? Odvratno. O, ova lizalica izgleda prelepo. I ukus je divan. Šef ponovo pobeđuje. Šta? Opet ja? Znala sam. Stacy, šta ti se jede ovog puta? O, kakav lep sladoled. Jeste vidjeli? Onda možete krenuti. Hajde. Alana i ja ćemo uzeti male šarene tortice za naše sladolede. Jao, diletanti. Ne pravi se tako sladoled. Prvo treba pavlaka. Gledajte pažljivo. I seći ću jagode i promešati to sve. To je to. Ostalo je samo zaladiti ovo. Dakle, mogu uvrnuti rolnice sladoleda. Wow, kakav lep sladoled. Nisam očekivala da će ispasti tako dobro. Stavljam u čašu, dodajem šlag, bombone i kolači. Da, treba što više slatkiša. Odlično. Dakle, iseći ću sladoled na pravougaonike. Odličan sladoled. Stavit ću ga u činiju i politi sirupom od jagoda. Neverovatno. Wow, mogu li ja dobiti sirup? Sipat ću i njega u svoj sladoled. Dodat ću žele bombone i malo svežih jagoda i borovnice. I šarene konfete mi trebaju? Da, tako je. Odlično. Ispalo je ekstra. Jao, kako su smešni. Raduju se svakom jelu. Ne razumeju da je bitan kvalitet. Sad ću vam pokazati kako treba servirati sladoled. Treba mi limunova kora. Da, odlično. Ali još bolje će biti ako dodam suvi led. Pogledajte kako spektakularno. Prava magija. Wow, koliko sladoleda. Probat ću prvo ovaj. Slatko, sviđa mi se. A šta je ovdje? Oho, sad ću da probam. Užasan limun. Ne podnosim ga. A šta je ovo? Pa, nije nešto. Dakle, pobedila je sestra. Čestitam. To, pobjeda je moja. Konačno. Mali kaktus. Jao, bode se kao da je veliki. Izgleda da ja imam najveći kaktus. Ne želim da ga jedem. Grešiš, Jenny. Najveći kaktus je kod mene. Let's go! Kako da ga jedem? Hajde, Lili, možeš ti to. Znam da mogu, ali prvi si ti. Moram nešto da smislim. O, znam, to će mi pomoći. Sad ću skinuti sve iglice. Eto, moj kaktus sad uopšte nije opasan. Pogledajte kako je sada lep. O ne, kako gorko, nije mi dobro. Pa ne, dosta mi je. Jenny, sad ti, hajde. Izgleda da nemam izbora, ali imam ideju. Sad ću srediti ovaj kaktus. Tako je. Kija. Eto ti kaktus. Sad više nisi strašan. Jeste vidjeli kako mogu? Hvala, drugari. Pa, vreme da ga probam. Nadam se da me ukus neće razočarati. Joj, ukusni nešto. Odustajem. Ne mogu više. Hajde, moraš pojesti sve. Ali neću. Dobro, zamislit ću da je to neki sladoled. O ne, muka mi je. Završila sam.
Lili, na tebe red. Hajde. Jao, već sam zaboravila da ga moram i ja jesti. Dobro, i ja ću koristiti pincetu. A bitno je ne žuriti. Treba izvaditi svaku iglicu. Jao, to će biti predugo. Znam kako ubrzati stvari. Okay. Šta to? Ne treba mi. Jao, ipak ćemo morati da čekamo. Skoro sam završila. Ostalo je još malo. Jao, prošlo je već pola dana, a ti još nisi završila. Požuri, molim te. Ja nigde ne žurim. Ostalo je još malo, sad čekajte. Eto, posljednja iglica i konačno završila sam. Pogledajte. Pa dobro, ne morate. Treba ga probati sad. Uzet ću pače. I miris nije loš. Kakav je ukus? O ne, to je užasno. Treba ga ispljunuti. Fuj, fuj, fuj. Drugari još uvek spavaju, pa to je super. Bacit ću taj kaktus i niko ništa neće znati. Jao, šta je to? A šta, ja nisam ništa čula. Jedva sam pojela taj kaktus, znate? Jao, kakva mala porcija. Blago, Jenny. Pogledaj koliko je Mike dobio. Lili, hoćeš li prva početi? Okay. Hajde. Moje nudle su tako male da ću ih jesti prstima. Gledajte. O, ne. Nešto nije u redu. To je mnogo ljuto. Jao, sva gorim. U pomoć. Prošlo je. Ajoj, hajde Jenny, sad ti. Dobro, ja ću jesti viljuškom. Želim da pojedem sve odjednom, da se ne mučim dugo. Poželite mi sreću. Krećem da idem. Prvo ću pojesti jedan deo, a onda drugi. Za sad je sve u redu. Jao, tek sad osjećam koliko je to ljuto. Gorim. Jenny, sad ćeš nas zapaliti. Plašimo se. Pronašla sam način da ugasim vatru. O, kako osvežava. Sad je voda moj najbolji prijatelj. Mike, sad ti. O ne, kako da pojedem toliko rezanaca. Teško da ću preživeti to. Jao, izgleda da počinje. Gorim. Jenny, daj mi svoju vodu. Preklinjem te. Lili, hajde zajedno da pomožemo našem drugu. Hajde. O da, hvala vam, devojke. Ali imam još celu kantu. Moram podneti to kao muškarac. O ne, hvala. Nema na čemu. Uglavnom, budite tu i ne zaustavljajte se. Mike, drži se. Uz tebe smo. Jao, ponestalo nam je vode. Šta da radimo? Ajoj, kako vruće. Gotovo, predajem se. Kako je gorelo, jel da? Jao, šta je sa vašim frizurama? Pogledajte ovu slatku teglicu Nutele. Ja sam dobio više Nutele. Blago meni. Pogledajte kolika je moja tegla. A Lili, počni da jedeš. Hajde. Sad ću. Samo treba smisliti kako da je pojedem. O, znam. Pomoći će mi moja mala kuhinja. Na ovom malom tiganju ću ispržiti male tostove. Svaka mi čast. Sada treba samo namazati Nutelu. Uzimam teglicu. Otvaram je. I počinjem da mažem. Pogledajte kakva lepota. Jedva čekam da probam šta sam napravila. Nevjerovatno. Jede mi se još. I još. I još. Prelepo. Eto, nema više. Mike, na tebe red. Hajde. Vrlo rado. Sad ću otvoriti Nutelu i pojesti je na najbolji način. Prstom, tako je najukusnije. O da, prelepo. Poješću sve do kraja. Divno.
Ojoj, koji si ti divljak? O ne, zaglavila mi se ruka. Lili, pomozi mi, molim te. Sad ću. Šta ti je, Lili, ostaću bez ruke? Opusti se. Jenny, spasila si me. Lili, možeš skloniti svoju testeru. Jenny, na tebe red. Konačno, jedva čekam da probam svoju Nutellu. Dođi kod mene, slatka moja. Obožavam Nutellu. Ali za takvu teglu je potrebna odgovarajuća kašika. A mislim na kutlaču. Sad je sve savršeno. Zadovoljna sam. Blago njoj. Dosadilo mi je da jedem kutlačom. Ne treba mi više. Piću Nutellu iz tegle, ovako. O da, nevjerovatno. To je to. Zadovoljna sam. Ajoj, na šta ličiš? Pogledajte ovu malu kolu. Dobro je što sam ja dobila normalnu. Jeste vidjeli moju kolu? Najveće. Mike, prvi si, hajde. U redu. Jao, ne mogu da odvrnem poklopac. Zašto neće? Šta da radim? O, kako je odletela. Dobro je, sad mogu probati kolu. O da, bilo je ukusno, ali premalo. Sad ja, hajde kolice, dođi kod mene, sad ću te popiti. Još ću i dodati med. Biće ekstra. Sipat ću što više. Sad treba sve dobro promućkati i staviti u frižider. To je to, može da se vadi. Pogledajte, napravila sam žele od kole. To je mnogo ukusno. Ne mogu prestati da jedem. Divno. O, svaka čast. Jao, zalepila sam se. Pomozite mi. Snalazi se sama. O, ostalo mi je malo na ruci. Jenny, to je odvratno. Dobro, na mene je red. Za takvu kolu je potrebna odgovarajuća slamka. Moramo i mi probati njenu kolu. Hajde dok Lili ne vidi. Šta se dešava? Hej, kako vas nije sramota da mi kradete kolu? Baš ste bezobrazni. Kola je samo moja, zapamtite to. Pa dobro, pi sama svoju kolu, Cicija. Mike, imam ideju. Razumem te. Mentos, to će biti super prank. O ne, šta je to? Šta se dešava? O da, uspeli smo. O ne, ne samo da sam mokra, još mi se i sva kola prosula. Jao, drugari su dobili brokoli. Gledajte, Alice je dobila seme. Pitam se da li je to ukusno. Sad ćemo saznati. Izgleda da joj se nije baš dopalo, ali smislila je nešto. Saksija, šta će da uradi? Jao, jadni Lili i Mike. Aha, Alice je odlučila da posadi seme. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Na redu je Mike. Da, niko ne voli brokoli, ali Mike ga hrabro jede bez obzira što mu se ne sviđa to. O, Mike je nešto smislio. Hoće da popije ukusnu kolu, odlična ideja. Ali Alice ima neki drugi plan za ovu kolu. Oho, pogledajte koliko brokoli je poraslo. Alice, morat ćeš da pojedeš svoju žetvu. Alice nije oduševljena, trebala je samo pojesti to seme. Gledajte, Lili i Majku je muka od samo jednog pogleda na toliko brokolija. Ali gotovo je sad. Lili, moraš pojesti svoju porciju. Šta ona radi? Jel misli da je najpametniji ovdje? Ali Mike nije tako naivan. Odlučio je da hvata ih. Izvini Lili, ali nisi uspjela da nas prevariš. Jedi. Mike je veoma zadovoljan sobom. Jadna. Wow, pogledajte koliko čokoladica Twix je dobio Mike. Blago njemu. Lili, ali ti počinješ. Ona je dobila samo jedan Twix. Hej Lili, ne razumem zašto ga tako otvaraš. I Mike je postradao zbog tebe.
Lily je odlučila da svira bubanj štapićima, ali pala joj je na pamet još neka ideja. Okay. O Bože, je li to motorna testera? Mike i Ellie su jako uplašeni, ne znaju šta da očekuju. Aha, a Lily samo hoće da iseče njen fiks. Mike i Ellie su također dobili malo čokolade, ali nešto nisu zadovoljni. Lily je odlučila da jede čokoladu pomalo da bi produžila užitak. Jede veoma privlačno. Prijatno. Skoro je završila. Da, to je to. A kako je Alice? Ona ima više čokoladice nego Lily. Miris je divan. A kakav je ukus? Da, ukus je još bolji, to se vidi. O, Alice ima neku ideju. Bingo! Izvadila je mlijeko. Joj, Mike, opet si ti dobio. Wow, pogledajte. Alice je napravila čokoladno mlijeko. Čokolade i mlijeko su odlična kombinacija. Mike, na tebe red. Dobio si najviše čokolade, a vidimo da si prezadovoljan. Mike je nešto smislio. Pitam se šta će mu kaciga. Hoće nešto da izgradi uz pomoć Nutele. Wow, pogledajte kakva lepa i ukusna Nutela. Dakle, Mike počinje da radi. Oho, pogledajte kakva visoka kula je ispala. Tu su potrebne merdevine. Pa, to je to. O ne, devojke, šta radite? Da, Twix i Nutella izgledaju baš lepo, ali zašto? Jao. Mike, džabe si se trudio. Žao mi je. Oh, man! Jadan Mike. Šta će biti ovaj put? Wow, žele oči. Žao mi je, Lily, dobila si samo jedno. Mike je ponovo nešto izmislio. Pitam se šta će mu kečap. Aha, odlučio je da uplaše Lily. Uspelo je, a Lily se jako uplašila. O ne, oko je došlo do Alice. Alice se zagrcnula, ali Mike će joj rado pomoći. Gde će? Joj, pogodio je Stacy. Dobro je što nije vas, dragi gledalci. Oh, man! Alice, hajde da vidimo tvoju porciju. Pa, nije loša. Oho, Alice ima baš dobar apetit. Pogledajte kako ih jede. I već je se zagledala u porciju Majka. Na tebe red, Mike. Blago tebi, opet si dobio najveću porciju. Pogledajte ga kako uživa. Ali Lily također želi da uživa. Could you please? Mike neće nikome dati svoju hranu. Ali možda će Alice dobiti nešto. Ne, Mike je sve sam pojeo. Joj, šta je to? Mike je prijeo i sad ima oči svuda po telu. Sljedeći put nećeš biti tako pohlepan. Wow, to je Pringles. Pogledajte koliko je Alice dobila. Mike ima samo jedno pakovanje, a Lily je dobila malu mrvicu. Ali Lily je pametna, tako da je odmah smislila nešto. Lupa i pinceta. Hrana se čini većom i zgodno jesti, ali nažalost i dalje je mala. Ne brini, Lily. Učinila si sve što si mogla. Mike, da vidimo šta je kod tebe. Jedno pakovanje, to nije loše. Samo kako ga otvoriti? O, Mike ima neku ideju.
Testera? Šta on radi? What? Gledajte kako je visoko bacio svoje pakovanje i sad mu sav čips leti pravo u usta. Ali Mike je zaboravio da će mu pasti u usta ne samo čips. Ups, to sigurno nije prijatno. Alice, na tebe red. Ovo je prava Pringles piramida. Izgleda da je Alice jako gladna i jede čips baš brzo. Joj, izgleda da nisu samo Majka udarili u glavu. Pakovanje je opet stiglo kod Majka, ali već je navikao na to. Sumnjam da će Alice dati nekome svoj čips. O, Lily ima ideju. Baš me zanima šta je izmislila. Kamion? A šta planira? O, kakva osveta. Piramida je uništena. Hoće li neko pomoći Alice, jeli? Sada su drugari dobili Skittles bombone. O, Lily je dobila samo jednu bombonu, ali nema veze. Ona je veoma snalažljiva. Sigurno će smisliti nešto. Naprimjer, povećači bombonu uz pomoć telefona. To je genijalno. Pogledajte koliko sad bombona ima. Izgleda ludo ukusno. Cool. Mike, na tebe red. Come on! Mike neće samo da pojede svoje bombone. Gledajte. Sipa Sprite sebi u tanjir. Wow, kako lepo. Odlučio je da popije sve uz pomoć slamke. I na kraju da pojede Skittles bombone. To mora biti baš ukusno. Ali Majku nije bilo dovoljno njegove porcije. Ne želi da pojede još i tuđu. Yahoo! Ne, Mike, ne može tako. Upoznajte Jenny. Ipak neko mora pojesti sve ove bombone dok Alice izlazi ispod čipsa. Odakle početi? Da, težak izbor. Odlučila je da pruži izbor sudbini. I prve na redu su ljubičaste bombone. Kako ih brzo jede. Yeehaw! Mike i Lily također žele, ali Jenny ne obraća pažnju na njih. O, Mike hoće da prevari nju. Pogledajte kakvu veliku crvenu bombonu je dobio. Cool! Izgleda predobro. Šta je to? Unutra je gomila različitih bombona. Neverovatno. Nije ni čudo što mu devojke zavide. Awesome! Ali ovaj put Mike će rado častiti njih.